Jeste ljudi, ovo je moj prvi klip koji ću ikada da izbacim. Šta ćete da radite? Evo kao što vidite, evo ga ovdje moj Čale. Čale, hoću da izbacim ja na YouTube, kaži zdravo ljudima. Zdravo. I do tera u dubi to je bilo masno, to je bilo prelene, to je bilo ljudi moji. Jeste, šta radite? Sad hodamo ovako. Mama, kaže, ću da sredim da budem youtuber, ovo mi je prvi snimak, kaže zdravo ljudima. Ko da kaže? Ti kaže zdravo ljudima. Ćao ljudi, Strahinja bit će youtuber. Da. I šta još? Ma onako to samo pričamo, znaš ono ljudima, ono ko nekim stvarima kao oko gormiti i ono što me zanima. Dobro, i daj da kažem još nešto. Evo, I ja mu želim puno sreće u tome. Da uspe da bude odličan youtuber. prvi youtuber u Republici Srbiji. Pa već ih ima mnogo, tako da neću baš uspjeti lepo. Jesi više se setio? Kaži mama. Hoću sine. Kaćo, da li mogu da ti pozovem selfie stick? Može. Hvala. Šta je radi? Katarina? Šta radimo? Stavlja selfie stick. Mada prvo moram da skinem masku, zato što izgleda da moj telefon neće. Ja, sinoć. Ne da. Šta je s njom? Dala joj ja ovaj... Jedi da... Aha. Vidimo da ovaj. A on je uši, Kako sam ja ušla ovako na Snapchat, ja sam rekla ovako ko izašla, ja sam Ajde, rekla malo nije ne, bed. govno ide. Znaš? I ona uzela... Evo kao što vidite, evo ga moj glupi brat Lazar. Da, evo ga tamo, vidite koliko je glup. Nema dve čuke s mozgom. Da, ili malo čutite. Sad je ponovo prilazimo ovdje. Kao što vidite, nema ovdje baš puno zanimljivo. A neću te molite. Ček da pokažem grad ljudima, bre. Evo kao što vidite, ja sam na terasi kod moje tetke, malo se zajebavam onako tu i tamo. Tako da ovo će bude verovatno moj prvi klip koji ću ikada da izbacim. Ali i opet. Snik, prelepi grad, kao što je rekao Muđa. Ja sam u broj 1 fan, volio bi da i vi i meni budete neki fanovi. Znam da nema kod mene ništa baš nešto zanimljivo, samo pričam o mom životu. Ali i opet, ali šta je ona tamo kako je? Ona je njena kafa. Kao što vidite, ovo je ovdje autobuska stanica. Nema ništa tu puno zanimljivo. Evo ga cvijeće od moje tetke. Nema ništa. Ovdje ja ipak još dodaš još i radi kupiš prvoslovnik i da si završi film. Evo kao što vidite, ovo je moja tetka koji se smeje. Kakav je Ursus? 35 izuzetan trak. Mali Ursus. Izuzetan trak. Izuzetan. Nećeš to toliko. Imaju kod mene dvica. Traktorče mi se sviđa jedan. A oni veliki, ono lično. O, veliki su, ali su ti presni, da ti nešto se vrtjava što ne znam čemu služi. Da, svako voli igricu GTA 5. Mali su cari. Ja je posebno obožavam. Volim da gledam neke svoje ljude. Evo, vraćamo se kod mog glupog brata i moju pijevu. Evo, kao što vidite... Strahinja, to nije u redu, šta pričaš? Evo ga ovdje, Adma je... Možda nešto da kažem narodu samo. Ajde. Nemoj polomiti to.